Hvala vama. Dakle, poštovana predsjednice Skupštine Crne Gore, gospođo Đurović, i poštovani predstavnici medija, poznato je, Srbija i Crna Gora su ušle u novu fazu, bolju i uspešniju kada reč o našim odnosima, i važan korak u tom smeru predstavlja i vaša današnja poseta Srbiji, Beogradu i našoj Narodnoj skupštini. Dakle, bilateralni odnosi su važna tema, razgovarali smo i o njima danas, i ne samo o bilateralnim odnosima, naravno sa posebnim akcentom na ono što mogu da urade sa svoje strane dva nacionalna parlamenta, nego o svim temama koje su važne i za državu Srbiju, državu Crnu Goru, za narod koji živi i u Srbiji i u Crnoj Gori. Postoji sigurno ozbiljan prostor na kom možemo da sarađujemo u budućnosti. Naša zajednička istorija, tradicija naših odnosa jesu činjenice, ali ono što jeste potencijal, to je naša budućnost, i ne samo potencijal, postoji obaveza prema građanima i u Srbiji i u Crnoj Gori da taj potencijal na najbolji način iskoristimo. I naši razgovori su bili veoma dobri i veoma korisni i nastavit ćemo ih danas. Tiču se i mogućnosti da dalje sarađujemo i u oblasti ekonomije. Naše ukupne razmene, koje je ove godine jako dobra, po 35%, čak i uspešnija u odnosu na prethodnu godinu, i ako držimo taj tempo, možemo u ovoj godini da napravimo celu milijardu, kada je reč o razmeni, što bi bilo izvanredno, i tiču se i zajedničke infrastrukture, onoga što na najbolji način uređuje budućnost za naše države i za narod. Dakle, ona najvažnija kapitalna infrastruktura, kao što su autoputevi, da u budućnosti u potpunosti realizujemo autoput Beograd-Južni Jadran, da završimo modernizaciju železnice Beograd-Bar, to bi bilo sve veoma važno, ne samo zbog ekonomije, nego zato što je sa neposrednim, jasnim, korisnim posledicama i za kvalitet života ljudi. I naravno da zajednički radimo na našoj evropskoj perspektivi. I Srbija i Crna Gora su države na evropskom putu. Pre nekoliko godina ima već od strane naših evropskih partnera ocenjene kao lideri u tom procesu, kada je reč o kompletnom ovom regionu, prednjačeće države, kako su rekli tada. I sigurno je važno da se i po tom pitanju i na tom putu međusobno podržimo. Uzajamna pomoć i podrška su tu veoma važne. I sve ono što radimo već sada u ovom trenutku, pripremajući se za tu budućnost, poznato je da i tamo u junu mesecu i u septembru, tokom poseta predstavnika vlade Crne Gore, premijer Abazović je bio ovdje, razgovarao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i sa predstavnicima naše vlade, da smo razgovarali o svemu onome što radimo kroz inicijativu Otvoreni Balkan, gde su, kao što vam je poznato, vrata širom otvorena, jer ne samo da predstavlja odgovarajuću pripremu za sve članice inicijative kada je reč o evropskoj perspektivi, već daje neposredne, jasne, dobre posledice za svakodnevni život građana, svih koji u tome učestvuju. Tu su, dakle, vrata širom otvorena. Naravno, sve su ovo teme za budućnost. Nacionalni parlamenti će da sarađuju po svim ovim i mnogim drugim pitanjima. Poslaničke grupe prijateljstva mi formiramo i formirat ćemo ih u novom sazivu naše Narodne skupštine. A činjenica da je ovo praktično prvi susret moj sa predsednikom nekog parlamenta iz zemalja okruženja, prvi boravak predsednika parlamenta u našem domu od kada je počeo sa radom 13. saziva, kako sam razumeo, i vaša prva zvanična poseta od kada ste na mestu predsednice Skupštine Crne Gore, mislim da sve zajedno šalju dobre i važne poruke kada je reč o daljem razvoju naših odnosa i obostranoj spremnosti, očiglednoj snažnoj volji da sarađujemo u budućnosti. Tako da, hvala vam još jednom na vašoj današnjoj poseti. Neka ovo bude samo prvi korak u tom smeru i siguran sam da ćemo da napravimo puno toga dobrog u budućnosti i za Srbiju, i za Crnu Goru, i za sve naše građane. I veliko hvala na pozivu, bit će mi zadovoljstvo da se vidimo i u Crnoj Gori. Hvala vam na tome i živelo nam prijateljstvo. Hvala govornicima. Ja bih zamolila sada uvaženu predsednicu da se upiše u knjigu gostiju.